A već sljedećeg vikenda počinje prvenstvo Prve lige Srbije. Da li su fudbaleri Rajala spremni za početak, to će nam ovog jutra reći trener Ivan Radivojević. Ivane, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, hvala na pozivu i pozdravio bih sve gledaoce Televizije Plus. Ivane, jesu li gumari spremni? Pa da kažemo, za sada sve teče po planu i u ovom trenutku da kažemo da imamo još nekih nedelju dana do kraja tih priprema i početka prvenstva. Dobar rad je iza nas. Imali smo pripreme u Makedoniji. Stara baza Pekčevo. Stara baza Pekčevo. Ljudi koji su veoma ljubazni prema nama, kao i uvek, kao i dosad što je bilo, bili koncentrisani isključivo na rad, na jednu mirnu i radnu atmosferu, uslove koje su tamo stvarno su neki idealni za da se jedna ekipa spremi onako kako treba. Sa tim terenom i sa teretanom uklopili smo sve ove naše zadatke i ciljeve koji su trebali da se obave tamo. Tako da sve u svemu jedan dobar rad je bio i za nas. Momci su, mogu da kažem, baš onako, i pored toga što su imali veoma kratak odmor od nekih dve nedelje, ali nikada kraće pauze. Da, baš tako. Veoma koncentrisano ušli u taj rad i u neke novine u tom radu. Tako da sve u svemu, ja lično sam zadovoljan kako su momci to sve odradili. Na kraju krajeva oni su profesionalci i to im nije bio nikakva prepreka niti problem. 4 kontrolna meča, dakle šta su pokazali te utakmice? Pa kroz te utakmice pružena je šansa svima. Ekipa Trajala je kao tim je iz Srpske lige ostala u celini tu sa novim igračima koja treba budu, da kažem, i pojačanja. Radilo se na toj fizičkoj spremi, ali te utakmice su donele nešto da vidimo i da ekipa odradi ono kako bi trebala da igra u narednom prvenstvu. Imamo još dve i evo i prekriče smo imali jednu trening utakmicu sa Mladincima Napretka gde su dobili šansu i ovi igrači koji su imali manju minutažu, tako da svi su dobili šansu. Imamo još, kažem, još nedelju dana da donesemo konačan taj sastav i koji će da bude spreman za prvu utakmicu protiv Radubeva. Ali verovatno su i ove utakmice već pokazale ko će konkurisati za prvih 11. Pa sve u svemu, da, onako, da kažemo, zna se neki kostur ekipe koji je još i Srpske lige i tako dalje, i da kažemo i ranije iz Prve lige. Novi igrači su uneli novo osveženje u ekipi, što je jedan plus, tako da još uvek zdrava konkurencija je jedan plus za ekipu, tako da u tom smo smeru. Da li se Trajal pojačao na svim pozicijama? Pa da kažemo, pojačao na svim pozicijama. Uglavnom imamo duple igrače po svim pozicijama. Da li su pojačanje ili nisu, to će da vidimo od njihovih igara u tim utakmicama koje slede, kako se pokažu na terenu. Onda ćemo da vidimo i rezultati koje budemo ostvarili, vidjet ćemo da li su oni stvarno ta pojačanja, jer sama reč pojačanja je... donosi jednu veliku odgovornost i jedne dobre igre. Sutra generalka protiv Popovačke budućnosti u 17:30. Da, sutra je ova zadnja utakmica, generalna proba, da kažemo, po velikoj vrućini. Nadamo se da će igrači izdržati. Da, pa oni su spremni na takve stvari. Probat ćemo da budemo onako kako bi trebali da izgledamo u toj prvoj utakmici protiv Rada. Imamo ne samo rad, imamo taj zbusnut i malo program posle toga i kup utakmice dolaze, tako da imamo jedan težak period od, da kažemo, dve nedelje, tri zbusnutih utakmica gde je veoma bitan i oporavak tih igrača da mogu sve to da iznesu.
To je veoma bitna stvar. Ali dobro, tu je kondicioni trener. Upravo tako, tu smo pojačani u stručnom stabu, Bojan je sa nama, jedan veliki stručnjak koji je zadužen za to, koji je uneo dosta novina u radu, u pozitivnom smeru, tako da jedno veliko osveženje za, mada igračima i u početku vrlo brzo su se navikli na taj rad i već je sad to uhoda na... Znači, sada imaju dobru kondiciju. Pa to ćemo da vidimo kroz utakmice i kroz sljedeći period koji nas očekuje. I Ivane, sada kada se pogleda ona mapa Srbije, samo je trajao sam nekako izdvojen? Pa upravo tako izgleda. Tako da, što ono kažu, borit ćemo se protiv svih. Sami protiv svih. Sami protiv svih, ali... Pa vidite kako... Ova Trajal je igrao u Srpsku ligu i ekspresno se vratio. Srpska liga je jedan nivo takmičenja, prva liga već je neki jači nivo takmičenja. Trajal je ipak i bio u tom rangu takmičenja, ali morat ćemo mnogo da bolje uđemo u samo takmičenje i da igramo neku ulogu malo zahtevniju, da budemo gore, da se trudimo da budemo u vrhu tabele. Svi kažu da je jako bitan taj sam start i taj početak. Pa jeste, mislim. On nosi sve do... Upravo i ta prva polusezona je veoma bitna, jer da kažemo, svi žele da uzmu... Da osvajaju što više bodova i da mirno čekaju sve i drugu polusezonu. Kažem, trudit ćemo se da maksimalno osvajamo te bodove, a i naš cilj je u svakoj utakmici da respekt svakom protivniku, ali trudit ćemo se da osvajamo što više bodova. Za Trajal je također jako su bitne i te kup utakmice. Jeste. Kup takmičanje je jedno... Zanimljivo takmičanje. Zanimljivo takmičanje je jedna lepa prezentacija klubova, tako da čak i manji klubovi mogu da dođu do izražaja u tom takmičanju. Trudit ćemo se da igramo paralelno i da guramo što dalje u tom kupu. Sad vidjet ćemo kako će to da se odvija, ali cilj nam je isto i to kup takmičanja. Ivane, ja uopšte ne sumnjam u vas i želim vam uspešan početak prvenstva. Hvala najlepše. Hvala na gostovanju. Hvala i vama.